Momci, ja sam razgovarao sa Lazom i on rekao da sačekam malo da prođe vreme. Moj način rada je takav da tu sam na treninzima, pratim treninge, tu mi je lepo kad dođem. A s druge strane želim da Piroćanci znaju ko je sve došao, ko igra za Radnički i ko će u narednoj sezoni uraditi sve u svojoj moći, što je da se vratim u prvu ligu. Ajde, počnemo od tebe, gledaš me ovako malo mrko, a nije. Ajde, reci mi kako se zoveš. Ja sam Veljko, dolazim iz Kruševca, imam 20 godina. I ti si Kruševljen? I ja Kruševljen. Dva golmana iz Kruševca. Pa on je iz Aleksinca, ali da? A da, mislim na dobro Brkić. Da. Tamo si počeo? Tamo sam počeo, da, prošao sam mlađe kategorije u napretku. Posle sam igrao i za trajal i iz trajala sam došao ovde. Kad su te zvali kao ideš u Pirot, bilo ti jasno gde je to, šta je, ko je? Ma da, dolazio sam ja u Pirot. Da, bio sam ja u Pirotu više puta, nije mi stran grad, tako da... Znaš gde si došao? Da, da.